zajedno borimo se, naša magija pobeđuje. Wings uvek sa vama i trikovima. To je magija Wingsa. Svakog dana za igru smo mi. Svakog dana živimo u bajci. Slobodne, bit ćemo mi. Možeš sve, ti možeš da uradiš sve. To je magija Wingsa. Wings, to smo mi. Wings, zajedno borimo se, naša magija pobeđuje. Wings, uvek sa vama i trikovima. To je magija Wingsa. Wings, prijatelj, Wings, moj si ti. Jedna uz drugu, ljubav najveća je magija. Letimo tamo gde snovi se ostvaruju. To je magičan svet za nas. To je magičan svet za Wings. Misija Wingsa je završena. Pronašle su poslednju zemaljsku vilu, devojku po imenu Roxy. Glas joj je šapnuo da veruje u magiju i kad su čarobnjaci napali Wings, cela sudbina planete bila je u njenim rukama. Wings i moći Biliviksa. Ne mogu da verujem da smo dostigli nivo Biliviksa. Kao da su se sve sile u jednom trenutku sjedinile. Pogledajte odeću, divna je. Hvala ti, Roxy. Kada si poverovala u nas, preobrazile smo se. Da, sad verujem u vas i nadam se da ćete pobediti one zlikovce. Ograne, šta se dogodilo? Još jedan njihov vilinski trik. Da ih sredimo i da uhvatimo devojku. Bravo, Stella. Izgleda da je neko pročitao knjigu o vilama. Znala sam da se u njoj krije nešto više od lepih slika. Ne približavaj se, dobar sam strelac. Odmakni se, Roxy. Upotrebit ćemo moć Biliviksa. Tehnošok! Da li je neko možda pročitao poglavlja o mojim moćima? Ne, ali sam svoje naučila napamet. Stereo buka! Ne čujem ništa. Naše moći napokon deluju na čarobnjake. Ograne, šta da radimo? Vile su jače nakon transformacije. Prepusti ih meni. Njuza! Baš ste naivne. Mislite da ćete nas pobediti novim moćima? Ma dajte. Lovci i u napad! Ne brini, Njuza, sredit ću ga. Vatrena strela! Letnji gram! Pazi, Flora, dvostruko povraćenje. Hvala ti, Stella. Znači, ipak si proučila svoje moći? Recimo da brzo učim. Artu! Ako si ga povredio, platit ćeš mi, kunem se. Jesi li čuo, Dumane? Mače je izvuklo kanđe. Plazma zid. A ne! Roxy je zarobljena ispod Morfiksa. Ograne, devojka je nestala. Ne stoj tu, nađite je, nađite je! Izvini, Artu, što sam te uvalila u ovo. Živeli smo mirno dok nisu došli Wings i oni lovci na vile. Ima li koga? Izađi! Pa ti si jedna mala maca. Znam, ali nekoliko je strašno biti sam. I zato su prijatelji važni. Eto, ja imam Artua, a sad ti imaš mene. Heliumski udar! Tehnošok! Promašile smo! Previše je brz. Šta to rade? Idem da vidim. Vila od prirode. Da nismo neprijatelji, bila bi mi omiljena vila. Lepo od tebe. Ja sinji veter.
su tragovi njenog psa. Siguran si? Moramo da krenemo. Možeš li, Artu? Da, vidim nju i njenu vreću buva. Kriju se u slepoj ulici, nedaleko odavde. Ali ne znam tačno gde. E pa onda otkri! Kuda su otišle? Ne znam, ali moramo što pre da nađemo Roxy. Gledaj bulevar. Ovde smo sigurni. Jesi li dobro, dušo? Da, hvala vam. Samo sam umorna. Auto mi je u blizini. Hoćeš da te odvezem nekud? Odvezite me do kluba Fruity Music. U klub na plaži? O, nema problema. Ulazi. Zašto stojite tu? Pomerite se. Šta ovaj čovek radi? Ne mogu da verujem. Kakav tupan, sad će me čuti. Nemojte, molim vas. Ostanite u autu i ni po koju cenu ne izlazite. Zapravo, zaključajte se. Ne puštajte ih napolje. A? Roxy. Nije lepo da tako napuštaš prijatelje. O, sirota devojka. Ti ljudi su grozni. Miran, Artu. Dole, pogledajte! Ne mogu da verujem, ove devojke lete. Iako sanjam, neću da se budim. Devojke, moramo da sklonimo ove ljude. Ako želite da ostanete sa mnom neko vreme, dovoljno je da me zamolite. Zašto se trudite da zaštitite ljude? Pa njihova sudbina je već zapečaćena. Kada moći poslednje zemaljske vile budu u mojim rukama, čarobnjaci Crnog kruga će postati gospodari ove planete. Nema škut. Čarobnjaci Crnog kruga, završimo misiju. Stižem, Roxy. Krilac zmaja. Ograne, beži nam! Šta čekate sa njom? Ne daj da opet pobegne! Moramo što pre da je odvedemo odavde. Gospođice, a šta se to dešava? Pa vidim, teško je objasniti, ali trudimo se da vam obezbedimo bolju budućnost. Nemam pojma šta je. Roxy, jesi li dobro? Dobro sam, hvala. Ako izuzmemo činjenicu da mrzim da letim, O, pripremi se za još jedan let prema Crnom krugu. Beži, Roxy! Solarna oluja! Zažalit ćeš za ovo. Stella! Ove devojke rizikuju život zbog mene. Artu, čekaj! Ne smemo kući niti u klub. Neću da tata strada zbog mene. Moramo da nađemo neko sklonište. A ne, Artu, svuda bih išla za tobom, ali ne i u kanalizaciju. Nađi je, nije mogla da ode daleko. Nađi je! Jau, fuj! Artu? Bravo, Artu! Našao si svoje mesto. Stella je baš hrabra. Voljela bih da sam kao ona. A ja se plašim se toga što sam bila. Ali ti jesi vila. Ti si vila životinja. Nemaš čega da se plašiš. Životinja će ti pomoći ako to zatražiš. Saznaćeš uskoro. Poverovala si u vile. Sad moraš da veruješ u sebe. Kao što ja verujem u tebe. Artu, ne! Super prizma! Nemoj, ostavi ih. Nas zanima samo zemaljska vila. Sa njima ćemo se pozabaviti kasnije. Gde je Roxy? Znamo kako ćemo do nje. Nemoj više da se glupiraš, čuješ li?
Evo tvog Artua. Stanite, nemojte ga porediti. To zavisi od tebe. Tvom bežanju je došao kraj. Ajde, predaj se. Neka se pojavi otvor. Neka se vrata crnog kruga širom otvore. Sad! Odrekla se svega da bi spasila psa. Koliko god da je moćna, nije pretjerano pametna. Moramo da preduzmemo nešto. Roxy, ti si Vila i verujemo u tebe. Da, ja sam Vila životinja. Životinje će me spasti. Uspela sam. Moramo da razbijemo energiju kruga. Treba nam zajednička akcija da zatvorimo otvor. Sjedinit ćemo naše Bilivik smoći u jedno. Vatrene strele! Megavat! Jasinje oluja! Harmonijski napad. Morfik stalas! Sunče ples. Jeste li dobro? Nećete me valjda ostaviti sad kada znam da sam Vila? Napokon, nije te bilo lako ubediti. O, baš, tako dirljivo. Ne smeta vam da vam se pridružimo? Možemo li i mi da se pridružimo? Nabu, drago mi je da te vidim. Lila, jesi li dobro? Da, sada kada si tu. Lejla, ne drami. Dobro se snalazimo i same. Stvarno? A ja sam mislio da je upravo suprotno. Nikada nećete naučiti, zar ne? Ako ste se okomili na Vinkse, pre ili kasnije imat ćete posla sa majstorima magije. U napad! Promašio si. Reci mi, Ograne, kako to izgleda kada lovac postane plen? Čuti! Ja nisam kao drugi. Ja sa svakim udarcem postajem još jači. Napad majstora magije nas Zmajevo oslovio. srce! Previše smo slabi da bi se borili. Neću izdržati dugo sam. Ovo nije kraj. Srešćemo se ponovo. Nabu! Hvala vam. Nikad neću zaboraviti to što ste učinila za mene. Zapravo, da nam momci nisu pomogli, ne znam kako bi se zveze vršila. Same bismo se snašle. Samo nam je trebalo malo više vremena. Da! Poenta je da bismo ih pobedile. Pa bolje da krenem. Otac će pomisliti da sam se izgubila. Ideš u klub Fruity Music? Idemo i mi! Pa šta kažete? Da proslavimo zajedno? Šta tu ima da se slavi? Oslobodili smo Roxy. Mi? Znači priznajete da smo mi? Bile ste sjajne. I potpuno vam verujemo. Nikad se nisam uvoliko radovala povratku na posao. Verujem ti. Mada sada si Vila i više ništa nije isto. Od sada moraš biti mnogo opreznija. Roxy, gde si bila? Gde si bila? Svuda sam te tražio. Pa, otišla sam malo da vežbam. A odakle se on stvorio? Nije valjda još jedna od tvojih napuštenih životinja? Magacin nam je prepun. Spotičem se na njih. Sve vrvi od onih životinja. Dobro, ali on je posljednji. Posljednji, čuješ li? Devojke, ovo je moj otac. Dobro jutra. Tata, to su moje nove drugarice. Drago mi je. Roxy je opsednuta životinjama. Svima njima, bez izuzetaka. Što su ružniji i prljaviji, to ih ona više voli. Roxy, našao sam način kako da poboljšamo uslugu. Momci, dođite vamo. Zaposlio sam ih. Evo ih. Zar se ne poznajete? Predstavit ću ih. Ovo je Smiley. Drago mi je.
Baš lepo ime. Mora da se često smeješ. Pa sve zavisi od moje devojke. Ako se ona smeje, smejem se i ja. A ovo su Brandy, Rivet, Toby i ti si... Daj pomozi mi, kako se beše zoveš, ono? Ma kakvi, odlično vam ide. Zovem se Nabu. To, Bubu, to, ba izvetrilo mi. A ko si ono ti? Nisi mi na spisku. Pa, ja ne radim ovde. Ja sam samo prijatelj. Zovite me Jimmy. Dobro, znači Jimmy. Mislio sam da ti treba pomoć za šankom. Šta kažeš? Momci, od vas zahtevam čisto profesionalni odnos. Razumete? Kad neko ima ovako lepu ćerku kao Roxy, mislim, čovek mora da bude oprezan. O, tata, neprijatno mi je. Ne brini, mi ćemo pripaziti na njih. Šta je sa vašim poslom razosača pica? Otpustili su nas. Zbog skejteva. Prebrzi su. Picu dostavimo ranije, ali se ona usput ohladi. Šta sam ti rekao? Momci su živa vatra. Munje nebeske. Stvarno? Ako je tako, hajde odmah da ih testiramo. Izvolite. Izvolite, vaši sokovi. Nazdravim ovom divnom danu. Drago mi da smo te bolje upoznali. Veoma si hrabra, znaš? Istina je, svako na tvom mestu bi se uplašio. Šta se dogodilo u trenutku kada si se našla pred otvorom? Ne znam. Čula sam glas koji mi je govorio da se borim i da ne gubim nadu. Isti onaj glas koji čujem u snovima. Kiko Bell, nedostajali ste mi. Ginger, lepo mirišeš, sama si se kupala. Kako, jesi li gladna? Daću ti da jedeš. Pepe, da zaplašemo? Čiko, ćaskao si sa komšinskim kanarincem, zar ne? Reci mi istinu. Baš si slatka, Mili. Hajde da se mazimo. Moramo da se javimo direktorki Faragondi. Samo neka bude brzo, moram da stavljam maske na lice. Brzo ćemo, Stella. Direktorka je već na vezi. Zdravo, devojke, kako vam je na zemlji? Imamo lepe vesti. Našli smo poslednju vilu na zemlji. Zove se Roxy i zahvaljujući njoj postali smo Belivik svile. To je divno. Znala sam da ćete kad tad postati vile. U početku je bilo teško jer Roxy nije htjela da poveruje u nas, niti u postojanje vila. A onda je shvatila da je jedini način da se spasi od čarobnjaka crnog kruga da poveruje u nas. Bojim se da je najteže tek pred vama. Lovci na vile će se vratiti i morat ćete da budete još jače kako biste zaštitile Roxy. Ali kako? Čak ni Beliviks ne deluju protiv njih. Još niste svesni snage koju vaše moći posjeduju. Na primjer, da li znate da imate na raspolaganju 3 vrste čarobnih krila? Super brza krila, krila sa magičnim tragom i krila za teleportaciju. Sa teleportaciju? Samo tako ćete pobediti čarobnjake. I tek tada ćete iskusiti transformaciju. I kao što znate, to neće biti posljednje. Stella, da li si me čula? Da, naravno, direktorka, ali, znate, ne bih da se hvalim, ali trebalo je da me vidite u borbi i kako vladam novim moćima. Bila sam sjajna. Obećavam, gospođice Faragonda, da ćemo dati sve od sebe.
Bićete ponosni na nas. U to ne sumnjam, Bloom. Šta to radiš? Moram da izaberem lak koji će se slagati u sva 3 para bilivik skrila. Dok god bude nas vila i ove drevne knjige o vilama, niko na zemlji neće patiti. Uskoro ćemo biti spremne da se suprotstavimo čarobnjacima. Kad ljudi budu ponovo verovali u vile, na zemlji će vladati mir. Tako je lako verovati u nešto. Na primjer, ja verujem da će ti od ovog trenutka biti bolje. Roxy veruje u nas. Ne smemo je razočarati. Ima velike moći i impulsivna je. Podsjeća me na mene. Stvarno sam se uplašila. Srećom, Wings su bile tu. Verujem njima, ali ne verujem sebi. Kao da sam se uplašila onog što jesam. I onaj glas. Da li ću ga ikad čuti? Roxy, prati svoja sećanja. Čekam te. Gledat ćete u sljedećoj epizodi. Wings su otkrile svoje nove moći i pomogle Roxy da pobegne čarobnjacima. Tajanstveni glas koji Roxy čuje odvešće devojke u udaljeno mesto po predmet od velike važnosti.